nešto što ja rado volim da stavim u kuvana jela, da pokupi sve ove ukuse sa dna šerpe. Sve vreme mešamo kako se brašno ne bi zalepilo za dno. Kao što rekoh, verujte mi, ovakvu će jesti i oni koji ne vole. Sve je zdravo, ukusno i nema razloga da se ne voli. Prijetno. Malo još vruća. Treba par minuta da se prohladi, ali bitno je da se ukusi tu. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas pravim buraniju sa piletinom. Na osnovu prethodnih videa vidim da vam se kuvana jela baš sviđaju, što me prilično onako fino iznenadilo. Prvo je bila situacija sa domaćom supom, pa sa graškom, vrlo iznenađujuće. I na kraju juneća čorbica koja je pokidala bukvalno sa pregledima, lajkovima i komentarima, što me navodi da snimam dalje što više jela malo na kašiku. Verovatno svima po šablonu na internetu izlaze većinom jela sa nekim mesom, svinjetinom, piletinom. Tako da verujem da vam se sviđa malo za promjenu kad objavim neki video na kašiku, što se kaže. Kao što rekao, danas spremam buraniju sa piletinom, koju iskreno ni ja sam nisam nešto obožavao vrlo dugo vremena. Kao dete, ne znam da li ko uopšte voli buraniju, grašak i slično. Zašto? Ne postoji neki glavni razlog. Verovatno više na samo ime buranija se deca gade nego na sam ukus. U suštini kad ima puno povrća, mesa, u ovom slučaju piletine, to jelo je onako vrlo zahvalno, zdravo i ukusno. Za početak stavio sam malo ulja da se zagreje, gde ćemo prvo propržiti crni luk. Jedna glavica crnog luka je sasvim dovoljna, pravimo neku manju količinu, nećemo da preterujemo. Ova čerpica je, ja mislim, od 3 litra, jeste. Tako da procenite otprilike mere tačne. Crni luk sečemo skroz na sitno. Ne znam da li sam uopšte i pravio do sad jelo bez crnog luka, to je glavni sastojak svakom jelu. Odmah ću da naseckam i malo belog luka. Kao što znate, ja volim da ga stavim odmah na početku, da ga upržim. I dodajemo sad, znači, da se crni beli luk kratko prodinstaju. Ulje se lepo zagrejalo, kao što vidimo. Odmah to lepo promešamo. I stavimo na neku tihu vatru 3-4 minuta. Malo ćemo odmah da posolimo kako bi luk pustio vodu. I naravno, kao i u većini kuvanih jela, tu je i šargarepica. Ko je nešto naročito ne voli, slobodno može da je izdrenda. Na taj način će ona maltene onako nestati, pretvoriti se u kašu, ali ja, pošto volim, isaći ću je na male kockice. Znači, prvo popreko i na štapiće i onda idemo na kockice. Znači, ne mora ništa precizno, pravilno. Rustično, što se kaže. Tako, isekao sam šargarepu i odmah stavljamo i nju. Sad ćemo onda pojačamo i lepo promešamo. Neku buraniju voli da pravi sa junećim mesom, neku voli onako klot bez mesa, a moja omiljena je sa piletinom. Znači, uzimamo pileći file i sečemo ga na
kockice. Prvo ga prepolovimo. I sečemo na približno jednake kocke. U suštini, princip je jako sličan kao kod spremanja graška, bar na moj način, ako je neko gledao. I takođe, kao i u tom videu, odnosno receptu, isto preporučujem pileće belo meso da se koristi, jer je nekako najpraktičnije i po meni najukusnije. Jedino što može biti dobra i ukusna zamena, to je da kupite otkošten pileći batak, s tim da je to malo skuplja varijanta. Tako, isekao sam piletinu i dodajem je da se i ona udinsta. Nju odmah čim smo stavili začinjamo. Bez mnogo filozofije. So, malo bibera. I ovdje imam miks dimljene i slatke paprike. Nećemo mnogo. Naravno, kao u većini kuvanih jela, ja stavim 2-3 lista lovora, čega je iskreno devojka veliki protivnik. Kakva devojka, Verenica? A da, Verenica, zaboravio sam da se pohvalim. Čekaj pa pokaži ljudima prsten. Da se pohvalimo malo. Od skoro Verenica. Ništa, piletinu sad pojačamo. Da lepo uhvati onako uprženu boju i ukus. I onda dodajemo boraniju. Evo, piletinu smo lepo upržili. I sad dodajemo boraniju. Ja ovdje imam miks malo žute, malo zelene. Doduše smrznute. Ko ima svežu, to će biti sigurno još bolje. Znači, dodajemo je. Promešamo. Sačekamo kratko da voda iz boranije ispari. S obzirom da je bila zaleđena. I dodajemo, pa, ne mogu da kažem baš neku moju malu tajnu, ali nešto što ja rado volim da stavim u kuvana jela, to je paradajz pire, odnosno koncentrat paradajza. Ovdje imamo novu neotvorenu teglu i to je prilika tamo da vam pokažem trik kako da je otvorite kad ne možete. Postoje više načina. Jedan je da samo ovako 2-3 puta sa obe strane lupite i otvorite, a postoji drugi sa ovako stiskom. Kao što vidimo, tegla se vrlo lako otvorila i dodajem sad jednu kašiku ovog paradajza. On je onako prilično jak, tako da nema potrebe dodavati više. On će nam dati prvenstveno na ukusu, a takođe i na lepoj boji. Teranje osa. Šta je sad bitno? Bitno je da taj paradajz pire lepo zamešamo i kratko onako propržimo toliko dovoljno da ne zagori. O čemu pričam? Evo ovome. Znači, potrebno da on krene onako da cvrči, ali da pokupi sve ove ukuse sa dna šerpe. Ukoliko bi pustili duže, on bi krenuo da gori, tako da je potrebno konstantno mešanje. Minut i onda nalivamo vodu. Tako, prošao je minut i sad nalivamo mlaku vodu kako ne bi prekinuli proces kuvanja ili ako imate neki povrtni buljon, još bolje. Evo ga, nalili smo vodu. Sad stavimo da proključa. Kad proključa smanjimo na neku srednju temperaturu i kuvamo dok piletina i povrće ne budu lepo kuvani, odnosno gotovi.
vidimo se. E pa ljudi, evo prošlo je nekih 45 minuta, koji minut gore dole i kao što vidimo i piletina i povrće je kuvano. Nema potrebe više da se kuva jer se na taj način nepotrebno gube ukusi. Što se tiče same gustine, vidimo da je to onako lepo ukuvalo, voda je isparila. Onaj paradajz pire je dao određenu količinu gustine, ali malo ćemo morati da dodamo zaprške. U suštini, ako neko voli i ovako, to je bilo to, spremno za jelo, ali u mojoj porodici voli se malo da bude gušće, tako da ćemo staviti malo zaprške. Ovo ćemo na trenutak da sklonimo i stavit ćemo jedan tiganj da napravimo malo zaprške. Ulje da se greje. Možemo i da proverimo da li je ulje zagrejano, tako što stavimo malo brašna. Kao što vidimo, čim se stvara ovako mehurići, znači da je spremno. Dodajemo brašno. Kao i malo paprike. Onako jedna ona klasična domaćinska zaprška. Ulje, brašno, paprika, može i svinjska mast, ko je ljubitelj. Još malo ćemo brašna. Kratko promešamo, propržimo. Zaprška je gotova, nju sad sklonimo. Boraniju vraćamo. Stavimo je da onako lagano ključa. Ne preterano. Lagano ključanje i sad dodajemo zapršku uz mešanje. Sve vreme mešamo kako se brašno ne bi zalepilo za dno. Malo sačekamo da vidimo da li je to ta gustina ili ne. Dodajemo ipak još malo. I sad ovako kuvamo još nekih 4-5 minuta na laganoj vatri da se izgubi onaj ukus brašna. Onda ćemo da probamo, da vidimo da li nešto fali od začina i da serviramo. Tako, sad ćemo da probamo pred kraj da vidimo da nešto fali. Mislim da je to to. Mislim da se onako uboji sa količinom soli, iako većina misli da stavljam malo više soli u određena jela, ali to je jednostavno po mom ukusu i ukusu moje familije. Ništa, boranija je spremna za serviranje, tako da idemo. Evo da vidimo malo kako to izgleda iz mog ugla. Lepo, šareno, ukusno i ja bih rekao miriše i preko kamere. I ono što je najbitnije, verujte mi, ješće je i oni koje ne vole. Evo ga, gasimo boraniju i serviramo. Znači, zahvatimo lepo malo piletine, i boranije, i šagarepe, svega. Kao što rekoh, verujte mi, ovakvu će jesti i oni koji ne vole. Miriše, ukusna, lepa. Ma nema šta. Dušu leči. Da vidimo kako to izgleda. Sve je zdravo, ukusno i nema razloga da se ne voli. Doduše razumem svu decu, ja sam bio dete, ali kad sam shvatio šta je i koliko je ukusno i zdravo, jedem je bez prigovora. Ništa, ajmo da je probamo. Ovo je vrelo, tako da morat ću da sednem. Ne mogu da držim tanjir. Prijetno. Malo još vruća. Treba par minuta da se prohladi, ali bitno je da se ukusi tu. Prethodnih par dana također bilo teško, jake hrane, pića, tako da ova boranija sad leži taman.
Ako biste vi nešto promijenili ili ako spremate drugačije, slobodno pišite u komentaru. Uvijek sam spreman da čujem neki novi recept, sugestiju, što da ne. Također, ako vam se svidio ovaj recept, ostavite neki vid podrške, lajka, komentara, pretplatite se na kanal, pa se vidimo u nekom od sljedećih videa.